Poštovi gledalci, nastavljamo sa temama. Sad idemo na jednu ratarsku temu, profi temu. Sa nama ovdje Igor Palamarčuk, stručnjak za đubrenje iz Jare. Gospodin Palamarčuk, temperatura skočila, krenula vegetacija, krenula pšenica, krenula uljana repica, krenulo stablo gore da ide i najavljuju mrazeve, najavljuju probleme. Šta predlažete kako da i poboljšamo prinose, naravno, ali da oporavimo biljke? I Jara ima, znači u svom portfoliju i mi već 2 godine imamo specijalna đubriva, da kažemo folijarna. Namenski folijarna, govorimo o folijarnim đubrivima, jarinim u ratarstvu, specijalno za koje su namenjena svakoj kulturi. Sad ovdje imamo Jara Vita Brassitrel Pro folijarno đubrivo koje je namenjeno u prva ishrana folijarna uljane repice. Imamo Zeatrel đubrivo koje je namenjeno za kukuruz. Dobro, to ćemo drugom prilikom. Ali Gramitrel je veoma važan za pšenicu. Gramitrel, da. Gramitrel, znači đubrivo koje je namenjeno samo za pšenicu i ima elemente, mikroelemente i ostale elemente koji su namenjeni i najbolje, koji su najpotrebniji pšenici. Da, znači sad, gospodine Palamarčuk, kada smo uzeli spalili list, na primjer, uljane repice ili spalili list pšenice, mi bismo našli iste proporcije mikro i makroelementa kakvih ima, pre svega, mikroelementa u Brassitrelu i Gramitrelu. I to je to. A recimo, šta je s usvajanjem? Šta je s formulacijom? Jara je tu ekspert za to. Znači, ovdje vidimo, na primjer, ova kanta od 10 litara koja je teška 18 kila. 18 kila? Da, i vidimo da ona puna, u sebi je puna mikroelementa. Znači, mi tu imamo mikroelemente koji su namenjeni samo za uljanu repicu. Da, koliko ođe da ste pakovali? Šta još ima tu? Da, imamo azot, mangan, molibden, cink, bor, kalcij. Znači, sve elemente koji su namenjeni za uljanu repicu. Za razliku od ostalih đubriva, Jara ima te pomoćne materije, da kažemo. Znači, osim aktivne materije imamo pomoćne, znači imamo razne lepkove, okvašivače, koji se nalaze u ovim đubrivima i ova đubriva spadaju u najnoviju 3. generaciju folijarnih đubriva. Baš što u maloj količini, znači u 1 litri imamo puno aktivne materije. Da. Znači, što ne možemo recimo, naći u drugim. To isprskam, kad će i padne kiša, koliko mogu ja pred kiše to da isprskam? Da, šta je prednost ovih jarinih đubriva? Da posle sat vremena, obično za neka druga ili da kažemo treba više, znači posle sat vremena mi slobodno možemo biti sigurni da neće doći do spiranja, baš zbog tih drugih materija koje se nalaze, lepkova, okvašivača nalaze. Šta je još bitno? Bitno je da nema od, znači kada dođe, kada se đubrivo nanese na list, ne usvaja se trenutno. Znači, u duže vremenskom periodu dolazi do usvajanja hranjivih materija. Kao infuzija praktično za bilje. Da, to je prednost ovih đubriva. Znači, ne trenutno ili neko brže usvajanje, nego znači na neki duži vremenski period velika količina aktivne materije. Jeste, može to se kombinuje sa pesticidima? Da, može. I za pšenicu, recimo, ako radi fungicidima i za uljanu repicu, može. Može, da, ima jedan, znači, jedan aplikacija Tank Mix, Jara Tank Mix, da. Gde svako može sa ovim pametnim telefonima da ukuca Jara Tank Mix, ukuca folijarno jarino đubrivo koje koristi i ukuca znači neki pesticid ili aktivnu materiju i odmah mu izbaci šta može, kako se kome. Znači, Brassitrel Pro za repicu, Gramitrel za pšenicu, ne može 100% zameniti, naravno treba da se baci i prihrana, ono što ste videli na početku emisije, ali ima tu i Jara neke svoje posebne priče, ali može da mnogo ojača i poboljša prinos. Gospodine Palamarčuk, mi vam se zahvaljujemo, a mi idemo dalje sa emisijom još dobrih tema. Hoću prinos. Sejem As. As 507. Agrosava. Poštovani gledalci, evo nas na njivama Srbije, ali možemo da kažemo da ono što danas govorimo važi za ceo region i nema priče, nema ništa da čovjek ne dođe na lice mesta da vidi šta se dešava i kako izgleda. A kao što vidite, čizma naša je zagazila naravno i ovdje, lep dan, prelepo vreme, temperatura vazduha možda nekih 15 stepeni, vrlo brzo tamo oko podneva, može čak i jača više od toga, ali pitanje se postavlja da li je vreme za setvu. Molim kameru da dođe ovako na ovu stranu jer se nama ovdje...